Mi smo svesni da u ovom trenutku vlada formalno ne može da donese neko rešenje, ali od naredne vlade u svakom slučaju očekujemo da se već jednom razreši ova agonija više hiljada ljudi, više hiljada porodica. Tačnije. To što smo ovde 50 dana po, vidite, kiši, vetru, suncu, svakom vremenu, 50 dana i noći, to, verujte, nije ništa u odnosu na 50, 60, 70 meseci koliko traju muke ljudi kojima je ugrožena egzistencija i koji više jednostavno ne mogu da plaćaju nerealno velike rate kredite.